mišljenje smo dali za nacrt zakona o bezbednosti i zdravlju na radu sa pratećim, pravilnicima, ali ono što bi bilo možda najinteresantnije, što je najviše vremena nam oduzelo, to je predlog, već prethodno usvojen na prethodnom socijalno-ekonomskom savetu, da predlog vladi da na svaki način pokuša da smanji prekomerno povećavanje cene električne energije za privredu. Mogu reći da je to dopunjeno takođe jednim stavom, da i oni kojima su ugovori o plaćanju električne energije istekli do pre novembra i decembra za te mesece, jednostavno blokirano povećanje cena, da se treba odnositi podjednako na sve privrednike i da jednostavno privreda neće moći, a da to ne budu ozbiljni potresi za privredu, a time čini mi se i za ukupan i za stanovništvo, ukoliko dođe do prekomernog povećanja cene električne energije, koja bi onda sledila ona povećanja koja su inače prisutna u Evropi i koja se baziraju na berzanskim uslovima, na berzanskim cenama. Mi se nadamo, mada još uvek nemamo nekih signala da će nešto oko toga biti i koliko će biti. Između ostalog smo tražili da se dođe do nekih predvidljivih, koliko god je to moguće u ovim situacijama, očiglednog rasta inflacije, očiglednog povećanja cena. Sindikati će kod toga vratno još nešto takođe dodati, reći više. Razmatrili smo takođe već ranije prihvaćen stav da bi trebalo umeđu vremenu razmatrati novu promenu minimalne cene rada. Očigledno da su se elementi za cenu, minimalnu cenu rada koju smo doneli u septembru značajno promenili već sada, a posebno je to šta treba očekivati u budućnosti, a vidimo da jednostavno će kod toga morati doći do promena i kako će sve to zajedno uticati na našu privredu, kako će ona da podnese sve te probleme. Dalje smo imali osvrt na uglavnom vezano po toj osnovnoj temi, na dalje na dalju situaciju koja bi morala postati predvidiva i očekujemo značajnije učešće vlade u davanju stavova na koji način ćemo dalje ići.